Vi gledate emisiju RTS Ordinacija. Dobar dan, dobro nam došli. Počinje 7. godina našeg druženja u RTS Ordinaciji. Radujemo se što smo ponovo zajedno. Ova današnja prva emisija nove sezone sačinjena je od rubrika koje do sada niste imali prilike da gledate. Ili-ili, moja apoteka, pet pitanja i kuvarski izazov. Mislim da ćete i njih zavoleti kao i mnogi iz prethodnih sezona koje smo pravili sa ciljem da kroz zabavu i na lak način naučimo kako da čuvamo i poboljšamo zdravlje. Ja sam Marija Popović i kao i svih ovih godina vodim vas u RTS Ordinaciju za naciju. I kao i do sada, bez stresa i straha. Ulazimo. Kuvarski izazov, ali zdrav. To znači da smo pripremili jedan recept koji će naš gost prvi put videti i pokušat će da napravi to jelo što je bolje moguće. Danas nam kuva neponovljivi, šarmantan, duhovit, glumac Dušan Kaličanin. Hvala, bolje vas našao i bukvalno bolje vas našao zato što ja nisam nešto vešto u kuvanju, a posebno nekad nešto vidim prvi put, mada volim izazove, posebno ako su oni zdravi. Mi ćemo se truditi, danas smo ti pripremili, ja nisam htela da baš nešto bude teško ovako, ipak si tu da nam otvoriš ovu sezonu, ali sam htela da te pitam kako se inače ti hraniš? Je li ovo tvoj izbor inače ili baš i ne vodiš računa? Mi stalno znamo da glumci imaju neredovne rasporede, duge smene i da jedete sve i svašta. Da, ja mislim da je meni najveći problem što ja nemam rutinu svakog dana koju mogu da ponavljam i to mi je uvek teško i kad tražim pomoć od personalni trening, prvo ne možemo se uskladimo zato što se tako menjaju snimanja, posao. A vežbaš redovno? Pa ne redovno, tako se i poluredovno zdravo hranim. Znači, ja dobijem taj program i trudim se da ispuštujem. Evo sad gledam koliko mi zaboravimo na tu jednu šargarepu koju smo kao klinci, ono, daju nam da grickaš i zabavna je i lepa i ukusna i zdrava, pretpostavljam. A pritom čini sitim i nekako je ko slatkiš. Ali eto, ja sam stvarno lenj, nikad se ne setim da kao pripremim dve, tri šargarepice i ponesem na snimanje i to može da stoji ništa ne fali, kao i da izgrickam, nego se hvatam za one automate, uzimam ono što je najgore, jer znam da ako pojedem dve breskve, ja se stvarno bolje osjećam, pritom su lepe, ukusne, super, nego se uvek, kažem, uhvatim za te neke čokoladice iz automata. Pa nema breskva u automatu, moramo da napravimo neki automat. Eto jedan savjet. Da, gde će izlaziti šargarepa oljuštena. Očekujem da osmu sezonu krenemo, klik breskva, klik šljiva, klik jabuka. Pritom manje novca treba za... Manje, da. Tako eto, je. Dobro, sviđa mi se tvoja ideja. E, sada polako da počnemo da pripremamo. Danas smo ti za izazov pripremili čorbu od koprive. I, kaže, 300 grama svežeg lista koprive, šolja graška, tri manje šargarepe, trećina praziluka, 200 grama celera, korena celera, celerov list po ukusu, jel to će dati još malo lepši ukus, dva jaja, dakle da budemo i od jaja siti, ulje, so, začini i liter vode. Ti ovo deluje u redu. Prvo ćemo da izdinstamo povrće. Ajde. Da ponavljam. Tako što ćemo, kao što i piše, 300 grama svežeg lista koprive ćemo za trenutak da odložimo ovde, da ga gledamo, da želimo i da razmišljamo šta će biti. Kopriva je sprema. Šolja graška, u našem slučaju je to zapravo činija. Prvo ćemo nju da ubacimo, kako i kaže recept. A šta mislite da ubacimo prvo luk, a? Pa možemo i prvo luk. Kako sam dobra, tako ti suptilno. Uopšte je poznato da ja nisam baš toliko vešt, ali kad imate prave prijatelje i ljude koji daju dobar savjet, sve je zanimljivo. Evo, nećemo da preterujemo. Nećemo da preterujemo. Da ne moči želudac. Znači, malo luka, smemo sad odmah da ubacimo grašak ili da sačekamo. Možemo celer, možemo šargarepu. Možemo i celer. Evo, prvo ćemo malo ovako da... Ajde polako, da šušti. Evo, ono kreće da šušti. Celer. Ajde, evo ga. Ne, celer nam je već izrendan. Izrendan. Fenomenalno. Celer. Isto ćemo ovako, kako je domaćica pokazala. Evo ovako. Evo ga. Evo ga. Lagano. I da mi nije jasno zašto ja imam rukavice. Neka lepo, slažem ti se. Vidiš kako smo odabrali. Kada smo dodali malo celera, imamo zvuk, evo ovako. Mmm, kako se to lepo sve. Lepo je, jel da? Da. Propržimo.
propržimo, to dobija malo i bojicu i tako. E sad moram da te pitam, sve vreme tu pričamo o zdravoj ishrani, ali da mi kažeš kako stojiš sa zdravljem? Je li sa zdravljem sve u redu? Sve je u redu. Mislim, ne znam sa ovim psihičkim kako stojim. Sa fizičkim sam još uvek super. Da, zapravo ja nisam ono, one kao basic stvari, nisam pušač, trudim se da imam 8 sati sna i pijem dosta vode. Ja sam ono baš basic. E sad, jedem to iz automata, volim i u pekaricu da uđem, ali se trudim da sve to radim u toku dana, to je na početku dana, dok još uvijek to mogu da potrošim kao neku energiju, a trudim se da kako dan odmiče... Da ti ne zagovori? Neće, ovo je super, evo ga. Sad je pravo vreme da dodamo grašak, jel se slažeš? Slažem se. Čisto da znaš, tebe ocenjujemo na kraju, ne mene. Stvarno? Pa, a to je sad, ovo je neki izazov, kao kako da... To je kao kad ideš ono kad si mlad pa treba da primiš vakcinu, pa ti kao, koji razred ideš dok... E, to je ovo da mi zagori, ne. Dodajemo grašak. Dodajemo, evo, nećemo se preterivati, da se to lepo dinsta, kopriva nas čeka, svi se pitaju... A pomoći ću ti malo, samo da ne bi gorelo. Malo, evo ga, ima malo i ulja, evo ga. I to je taj zvuk. To je to. Zvuk kuhinje. To je ta radost. Evo ga, to se dinsta. E, sad može sledeće. Sad malo kolora, šargarepica. Da, ali prvo ovako pokažemo. I ovo je već dovoljno dobro. Već je dovoljno. Već bih mogla da jedem to. Evo je, sveža. Ali nisi imao nekad neku zdravstvenu situaciju koju pamtiš kad si bio dete? Ili nešto što ti je ostavilo, kako da kažem, urezalo ti se u sećanje, što bi rekao, pa ovo je bila situacija koja nije bila baš za šalu? Pa ja sam imao, ja inače imam neku, ja sad ne znam kako se to sad sve stručno zove, imam neku prebojenost, umem da budem žut i kad sam bio u školi uvek budu mi žute beonjače i ljudi su se uvek plašili što je normalno da se, pošto u školi ono dobije žutica i uvek su me tako slali i onda su mi otkrili da imam urođeno povišen nivo bilirubina u krvi. Meni je to zvučalo kao da imam neku... posebnu francusku titulu, zato što se to još nešto zove... Grof od bilirubina. Da, zapravo bilo koji stres u organizmu je, ja mislim, najveći problem, ali nekako je to sve povezano. Manjak sna, loša ishrana ili nedovoljna ishrana i to nekako sve zajedno kao i svakome. Svako ima svoj. Izbije žutilo. Izbije žutilo. Znači kad radim 18 sati, ne spavam, pritom ne pijem vodu, ne jedem. Eto problema. Eto problema. Zato... Uvek sebi ovako dok pričate, sad ima ovih video call, šta vam teško ovako, malo dinstate, malo pričate ili video call ili sa prijateljima, prijateljicama. I ubili ste vreme u kuhinji. I spremite nešto što možete da kasnije ponesete sa sobom, izvadite i uneli ste nešto što može da vas rehabilituje. Dodali smo šargarepu ko nije ispratio. Gledajte kako to lepo. Divno. Ja mislim da nam je to već vreme za šerpicu. Već je vreme za šerpicu. Prelazimo. Dobro, evo. Pa zato su bile rukavice za pomoć. I sad šta radimo? Lagano prelazimo. Prebacujemo. Kako za sada? Jel ja sad vodim? Evo kažite, molim vas, kako se za sada snalazi u ovom izazovu Dušan Kaličani? Ja mislim da... Evo, hvala vam. E, ljudi su kao lutke, divni ste. Svima ću da spakujem po malu ovu šoljicu da nosite sa sobom. To su vitamini. Tu sigurno ima i gvožđa i vitamina C. Ja nisam stručnjak, ali ja tako osjećam da je. Skroz osjećaš. Osjećam da je, evo ga. I po mirisu, a bit će i po ukusu. Da li ovo mogu da odložim sada ovde? Može, a naravno. Da mi ne smeta. E, ovako. Ja ću naliti ovaj... Malo vode. Iako misliš da želim da ti ne uspe, želim baš da ti uspe. E, hvala. A ja ću da dodajem koprivu. Bravo. Koprivu ću da dodajem isključivo i samo ovako. Ajde. Jel tako? Ne moram ništa. Mogu malo da je možda... Oprali smo je pre korišćenja. Oprali smo je. Dok to radimo, idemo. Dodajete i uživate. Kopriva je... Kako je to biljka? Kako... E, to treba da naučimo. Ona sama sebi stvori odbranu. Neverovatna je. Znači, eto. Ali sad ćemo i da čujemo zašto je ta biljka zdrava, pored toga što smo naravno verovatno čuli da koristi kada je neko ima problem sa gvožđem, odnosno sa anemijom. Sad ja seckam ovaj celer, ja bih to tebi ubacila. To toliko lepo miriše ovaj... Pomiriši ove stabljike celera, ovo je, znaš, kako već stavljaju koktele. Ovo je prelepo. A ovo sad znači da te ja ostavljam na milost i nemilost kuhinji
I da idemo da vam predstavimo novu rubriku Ili-ili, u kojoj ćeš ti takođe imati pravo da daš odgovor šta misliš, pa da vidimo šta nas to novo čeka u RTS ordinaciji. Želim ti sreću. Želim ti Hvala. Sreću. Molim te. Kao što ste već čuli, ovaj blok nazvali smo Ili-ili. Zašto i šta vas to očekuje ovde? Ideja je da neke naše svakodnevne izbore i dileme analiziramo, a često se dešava da možemo birati između dve stvari. Pa šta odabrati da šteta po zdravlje bude što manja? Danas ćemo u male duele stavljati razne ugljene hidrate koje često konzumiramo. Sudija će biti nutricionista Đorđe Pejić, uvek rado viđen u našoj ordinaciji. Đorđe, dobrodošli. Hvala na pozivu. Hvala što ste svih 6 godina bili sa nama i što nastavljamo ove 7. Jel, godine da. Ova naša druženja. Đorđe, često imamo izbore koji nisu idealni, jel tako? Ali od tih, kako da kažem, nesavršenih izbora, ipak može da se odabere nešto što pravi manji problem, jel tako? Tako je, a ugljeni hidrati su nam zaista neophodni u iskreni. Tako je i tu su, čini mi se, najveće dileme ove ljudi. Pa da li treba jesti hleb ili ga potpuno isključiti? Ili da li su, na primjer, zdravi ove perinčane glete, ali sve nas to sada čeka? Dakle, evo da vidimo šta kaže prvi izazov. Dakle, to su kačamak i griz. Sad, kačamak može biti palenta, je li tako? Evo. Da. Ovo je, trenutno se bori, je li tako, za poziciju zdravijeg izbora. Šta kaže publika? Da vidimo, glasajte, vidite šta je jedna, šta je dva. Dobro. Pa izjednačeni smo, jel? U stvari ne. 3 odgovora imamo za griz i ostali odgovori su za kačamak. Još jedan griz ovde. Griz, 4 griza. 4 griza. Dobro, 4 griza. A da vidimo šta kaže Đorđe, sudija. To je očigledno bilo ko šta više voli. Kačamak pobedio. Da. Zašto? Pa ovako, griz se pravi od brašna koje je belo pšenično brašno, od pšenice tip 400, tip 500. To zrno se u potpunosti tehnološki obradi, znači sklanja mu se i opna i endosperm. Znači, generalno sva vlakna su uklonjena. Ima manju količinu vlakana u odnosu na kukuruzno brašno. Aha. I kao prednost namirnica koja nema gluten u sebi. A, tako je. Ali sad imam pitanje u vezi sa kačamakom. Mi možemo da napravimo palentu, a možemo da napravimo i onaj kačamak klasičan, što su nekad bake i dede jele od projnog brašna. Šta je bolje? To je bolja varijanta za razliku od palente, jer to zrno se u potpunosti još više obrađuje. Mi kada obrađujemo to zrno više i više, mi mu povećamo još veći glikemijski indeks, a naravno nutritivna vrednost je slabija. Znači starinski kačamak bolji. Tako je. Dobro, hoćemo novi duel da pravimo? Pa možemo. Ovo smo rešili, kačamak. Novi duel je, sad ćemo to videti, kuvani krompir i pire krompir. Tako, to je jedan čest prilog. Da vidimo šta kaže publika, zašto glasate za krompir. A, dobro. Ja ću pire, pa nek ide život. Nek ide. Pola, pola. Dobro. Vidjet ćemo da li je publika u pravu. Đorđe, jel čekamo sud? Šta je bolje? Pa krompir. Krompir kuvani. Da. Zašto? Često izbegavamo jednu i drugu namirnicu kada su restriktivni programi u pitanju, ali krompir kao namirnica, on, verujte mi, da ima i vitamina C. Znači, vitamin C nemamo samo u paprici i u... Da, ali ako ga pravilno spremimo, ne u ovom obliku kao pire, nego možda upravo ovako kao kuvani krompir. A tada zašto ima... ne pire, izvinite? Pa, to je dodatna tehnološka obrada, termička obrada, povećavamo glikemijski indeks, onda smo dodali i maslac, dodali smo i mlečni proizvod, povećavamo zapravo energetsku vrednost, a nutritivne vrednosti se tolikom termičkom obradom zapravo gube. Aha. Da li onda to znači da će nam više skočiti šećer od pirea i da ćemo se, na primjer, više ugojiti ako jedemo pire nego samo kuvani krompir? A, generalno, insulin će malo više da odreaguje na pire krompir. Generalno, najniži glikemijski indeks će imati krompir koji je kuvan u uljuci, onda pečeni krompir i na kraju pire krompir. Znači, najbolja verzija je ovako kuvana u uljuci, pa oljuštena i onda pripremljena. Tako je. Ja imam jedno pitanje. Svojevremeno smo ovde naučili da krompir, kada se skuva, ne bi trebalo da se jede vruć, da. Nego da se malo prohladi, jer onda čak ima i neka svojstva vlakana, onih koje mi toliko volimo i pronalazimo u žitaricama, celom zrnu žitarica, u povrću i voću. Zato što se zapravo hlađenjem taj skrob koji krompir sadrži modifikuje i on tu služi definitivno
definitivno kao prebiotik. Znači, hrani one naše dobre bakterije u crevnoj flori koje su izuzetno bitne za balans, za imunološke procese i znamo šta nam sve dobra mikrobiota zapravo i donosi. I donosi. Dakle, da biramo, ali to važi inače za sve drugo? I za pastu. I za pastu isto. Znači, kada se skuva, ne vrela, znači da se prohladi, zato ide kroz hladnu vodu, upravo da bi se i taj skrob, količina skroba smanjila, ali da bi se i on modifikovao i zapravo onda nam služi kao hrana za bakterije. Onda ima dobre, odnosno bolje efekte. Onda kao dobar efekt. Imaš, Dušane, dva pogrešna odgovora. Evo, ja sam u rebusu. Jel? Potpuno, ja se sad plašim ako ih od trećeg budem... Ne, zanimljivo mi je jako. To su tako ti neki delovi koje uvek vidimo da neko prohladi. Ja pastu, krompir, ja sve volim što je toplo, očigledno je pogrešno. I evo učim, jer ja sve mislim bolje je dok je vruće, kao ako se ohladi, ko zna šta će. Posle neće bude ukus. Hvala, Đorđe. Ja ću da hladim od sada. Sve da se hladi, bar malo, a evo imamo novi izazov, spremi se, slušaj pitanje. Đorđe, hoćemo da stavljamo sledeće na testiranje. Beli hleb i kuvana testenina. Šta kaže publika? Svi su za kuvanu testeninu. Samo dva odgovora imamo za beli hleb. Evo i treći. Nek ide život. Kad sam dva put grešio, sve sam davao odgovore sa one strane, ja ću sada da pređem na beli hleb. Beli hleb. Pa, već vidim, ali... Već naslučuješ da si pogrešio. Ja iskreno iz sebe govorim. Pa nek ide život. Da vidimo šta je tačno, odnosno šta je bolji za nijansu zdravi izgled. Evo, znao sam. Kuvana testenina, bela, ali tako... Đorđe, zašto? Dobro, tu je isto za svakog nutricionistu, pošto i jedan i drugi proizvod su od pšeničnog i od belog brašna, malo teže da se odlučimo. Ja sam se opredelio za testeninu zato što iz jednog razloga, zapravo zato što ima tu neku baznu sredinu, nije kiselija. Ovdje dodajemo i kvasac koji povećava kiselost u samom proizvodu. Da, ovdje kvasa nema. S druge strane, testenina se pravi i od durum pšenice, mada i ta durum pšenica, ako pričamo o belom pšeničnom brašnu, je opet i opna i endosperm je uklonjen, tako da definitivno opet nemamo ni tu količinu vlakana kao što bi trebalo u integralnom proizvodu. Ali recimo da se i sporije vari, što znači da sporije podiže insulin nakon obroka. Tako da iz tog razloga, ako pričamo i o insulinskoj dijabetesu, pasta. Ali opet, kako je kombinujemo? Mi najčešće kombinujemo sa sirom, ne znam, sa crvenim mesom, bolognjeze i slične ti neki sosevi. Pastu bi ipak za doručak ostavili, možda u kombinaciji sa nekim sirom, ok, ali pre svega kao neki veganski obrok. Možda pesto sos, možda paradajz sos. Neko maslinovo ulje, beli luk. U toj varijanti. U toj varijanti. E sad, to je hleb. Naravno da svi vole... Evo, pitam Dušana, jel voliš vruć hleb sa koricom? Ma ne, pa evo, ja sad kad sam vidio sliku, ja sam morao da budem iskren, pa ja ako ne, dva mogu hleba. Evo, sad vruć da mi date, dva ću pojesti. Ali u čorbu nema hleba. Samo da se izvini moje čorbici od kopriva, koju inače sada stavljam u blender. Dobro. Dok ovo, evo, pričam, izvini, volim te, super je, pa možeš, pa vruć hleb, pa malo u koprivicu. Jo, da močiš. Jo, ništa mi ne treba više. Nećemo ti dati hleb danas. Kako me gleda. Ne, pa razmišljam da je to i okej, zato što tu nemamo mesa, tako da to može i da se provuče. Čak i s ovim jajima koje će dodati? Može. Može, o, dobro. Mali to. Hvala Bogu da nešto dobro kažem. Sve sam pogrešno. Moram do kraja da naučim da više ne gre. Evo ga novi izazov. Evo ga novi izazov. Čekajte. Molim vas, radite vi dalje, a mi pre nego što istestiramo, razmišljajte zašto ćete glasati. Htela sam da vas pitam za hleb, Đorđe, zato što svi vole vruć hleb, svež hleb. Pa kad već biraju taj beli hleb, šta ljudi da izaberu? Onaj prepečen hleb ili taj vrući hleb? Šta je manje loše, da tako kažem? Pa, ako smo već odabrali beli hleb, ja bi taj beli hleb na tost. Ipak da se tostira, da malo inaktivišemo kvasac i tako bi bila, pa jeste, tako bi bila neka bolja varijanta. Šta ćemo sad? Glasite, molim vas, šta mislite? Proja ili... Crni hleb. Dobro. Evo, sad proja, čini mi se, pobeđuje. Kod Dušana? Isto proja. Proja? Da, plašim se već. Nemoj. Ja idem na popravni. Sljedeće sezone dolazim na popravni. Može, sljedeće sezone sediš u režiji. Hoćemo da vidimo šta je tačan odgovor, Đorđe. Ajmo. Ajde. Crni hleb. Opet si pogrešio. Opet si pogrešio. Ajde, Đorđe, čujemo objašnjenje. Da. Pa, crni hleb
pre svega veliki, veliki procenat vlakna. Vlakna su ona koje nam daju taj neki osjećaj sitosti i ovde pričamo o nekom crnom hlebu koji je pravljen od nekog brašna tip 1200 do 1800 otprilike. Nema visok glikemijski indeks, ima visok stepen sitosti i to je ono što nama pravi glikogen i što nam pravi tu neku energiju za ceo dan. S druge strane imamo proju, ovo je klasična proja bez dodatka sira, ali opet imamo klasično kukuruzno brašno koje opet ima visok glikemijski indeks. Aha. I jeste prednost, nema gluten, ali u ovoj situaciji sam dao prednost pšeničnom. Da. Idemo na novi izazov da vidimo šta kaže. Ovsena kaša i musli. E, i ovo je jedan doručak. Sad, evo, ti ćeš znati odgovor. Ja znam, zato što sam sada, mislim, već shvatio princip. Možda je najbitnije princip da se shvati. Da čujem. Što je manje obrađeno i što je više, bliže prirodnijem, to je zdravije. Zato ću se ja odlučiti za ovsenu kašu, jer ono mi tamo deluje da je skinut taj sloj, da je prošlo više obrade, da je ima više sastojaka i ja ovog puta glasam za ovsenu kašu. Ako sam pogrešio, neću više ništa kažem do kraja misli. Hoćeš, hoćeš, ali mislim da nisi pogrešio. Da čujemo publiku. Pola, pola. A tačan odgovor je, šta kaže Đorđe? Ovsena kaša. Ovsena kaša. Dušane, bravo! Tako je. A možda je stvarno i to da zapravo shvatimo koji princip kad biramo na namirnici šta već unosimo u sebi. Mislim, sad sam stvarno pažljivo slušao. Ja što manje obrađeno. Da, ja ne treba ići iz onoga šta bih ja sad radije pojao, vruć hleb malo tako, nego šta je... Dobro, a što ne musli? Da, ovdje imamo, obe namirnice su dosta obrađene, ali je poenta da u ovoj drugoj imamo i dodatak. Znači imamo i suvog voća, imamo i voća, tako da ima visok procenat, da, ima i kornfleks, imamo visok procenat fruktoze. I šta bi se da obično to bude doručak, je li tako? I veliki procenat fruktoze će dosta da aktivira insulin ujutru, što naravno praznite neke naše beta ćelije pankreasa i uvodi nas u rizik za insulinsko za dijabetesa. S druge strane, ta fruktoza iz tog voća, iz tog proizvoda, ide direktno, je li tako, u jetru, metaboliše u jetri, pretvara se u taj neki glicerol, pravi masti u jetri, čak to može da malo podiže generalno i holesterol i trigliceride. Tako da, zbog te fruktoze, ja sam se ipak opredelio za ovsenu kašu. E sad imamo tu opet raznih podvrsta tih ovsenih kaša. Možda je najbolje zapravo odabrati ekspandirano zrno ovsa ili koje god žitarice, to znači presovano zrno. Kad je ekspandirano presovano zrno, onda je tu sva količina vlakana. Znači nije listić, nije pahuljica, nego je celo zrno. E, može slana kaša? Šta da dodamo? Šta da dodamo? Ja sve čekam, ja svašta stavim. Ja stavim višnje, pa stavim krenem, pa kad me ponese, pa onda i lešnik, pa stavim malo i crnu čokoladu, kao zdravo ja krenem. I još to ako izblendiramo na kraju. Jao. Ali blendiraš, ne? Blendiram, čekam sve da čujem, zato što me mnogo zanima i izvinite, moram malo da... Da rečiš čorbu. Lakše mi je ovako da podnesem njegov odgovor. Da ne kaže nemoj višnje, nemoj čokoladu. Nemoj ništa, ali nije sve dobar izbor, jel? Da, nije. Ali može slana kaša? U slanoj varijanti, znači... U slanoj varijanti sa mlečnim proizvodima, sa možda nekim pravim suhomesnatim proizvodom, opet s onim semenkama. Znači, ipak slana varijanta. Malo slaninice, jo? Možda slatka varijanta za neku užinu, recimo, posle nekog treninga, što da ne, da nadoknadimo hidrate. Ali za ujutru sigurno ne. Nijedna ni druga varijanta. Ovi zvuk značio je da je čorba... Da, čorba nije izblendirana. Kada je rekao ne nikako, osim posle treninga, ja bih opet. Ali smo završili. Dobro. Nastavi. Evo stiže novi izazov. Slani integralni keks. Evo. I pirinčane galete. Jao. Mrtva trka. Dobro. Ja nemam više. Sad ne mogu ni logiku više da uhvatim. Jedva čekam njegov odgovor da vidim zašto jedno ili drugo. Ajde, šta kažeš? U stvari, čekaj, šta kažeš? Pa evo, ja lično više volim, ja volim ove galete. One su tako lagane, a meni su i ukusne, tako slani, ja to grickam. Ali sad shvatam da nije sve to tako jednostavno. To je to kad mi mislimo šta kao nutricionista. U stvari, stvarno ima dosta razloga, treba znati. I odmah ostajem ja, kad sam sve grešio, neka budu galete, pa ćemo čuti. A publika kaže...
Publika kaže galete. Imamo samo dva odgovora za integralni keks, a Đorđe kaže šta? Integralni keks. Ovaj čovjek je neverovatan. Da vidimo da li je odgovor tačan. I jeste. Pa slan integralni keks. Đorđe. Đorđe, ali zašto? Ipak integralni keks, zato što je od integralnog brašna, zato što ima vlakana, zato što je, recimo, najčešće se ti integralni keks, taj integralni keks se zapravo pravi od ovca. Ovac ima taj beta-glukan koji smanjuje i reguliše i loš kolesterol, poveća dobar. Tako da, s druge strane, imamo pirinčane galete koje su kalorijski, to je jako niža kalorijska vrednost, ali upravo što Dušan kaže, grickamo između obroka i onda to povećava. Aktivira insulin i mi mislimo da unosimo mali kalorijski unos, a to su zapravo namirnice koje će takođe da provociraju insulin. Aha. A da li je ovo dobra zamena za hleb? Recimo, ako već birate, evo sad i ovo novo ili koje nemamo u ovom našem duelu, ali ako biste birali između belog običnog hleba i ovih pirinčanih galeta, šta biste izabrali? Beli hleb. Beli hleb. Pa ja mogu samo ovako. Ja više ne znam, nemam nikakvu... Ja ne mogu više. Sad više. Ja ne mogu više. Jedino rešenje, dođeš i kažeš, Đorđe, šta da jedem? I ne razmišljam, jer ne vredi. Zaloga je u zaloga. Nije jednostavno. Moramo se složiti. Ali su to česti izazovi sa kojima se sreće. Tako je, bilo bi najbolje da, a to smo naučili, uvek biramo proizvode od celog zrna žitarice, da jedemo i kuvamo baš prave žitarice u celu zrnu žitarica, ali to vrlo često nije realno, jer ljudi imaju situacije gde biraju. Ja sam u restoranu, ja sam ovde u prodavnici, prosto šta da odaberem pa da napravim manji problem svom organizmu. I samo da dodam, ja ću jaja dodati u izblendiranu moju čorbicu od koprive, da završavam, jer nadam se da mi tu neće naći neku manu na kraju. Dobro, shvatili smo sve, družit ćemo se mi naravno ponovo i ponovo ćete nam dati korisne savete. A ja sada prelazim kod Dušana da vidim šta je uradio, a do tada vas molim da nam kažete, pošto ste videli šta smo pripremali, to je čorba od koprive, da mi kažete kakva je ova čorba, da li je zdrav izbor i zašto je kopriva zdrava, a znamo da jeste, sigurno, je li tako? Pa slušamo vas, Đorđe, a ja polako idem da mu se nađem. Đorđe, jednom da bude dobar. Ova čorba je stvarno u jednoj zaista dobroj kombinaciji. Opredelili ste se za namirnicu koju, nažalost, ne koristimo nešto često. A ono što je bogatstvo u njoj, pored hlorofila, pored karotenida, to su ti neki antioksidansi koji nam trebaju u ishrani, jeste i vitamin C i gvožđe. Ali ono što nam pomaže apsorpciji gvožđe jeste taj neki mangan koji je takođe u koprivi i on nam aktivira sve te rezerve gvožđa. Tako da se kopriva koristi i kod anemija raznih, koristi se i kod problema kada je kamen u mokrečnoj bešici u pitanju. Tako da razni benefiti koprive zapravo u izbalansiranoj ishrani. I dobro ste iskombinovali, kombinovali smo, povećali smo malo biološku vrednost namirnice, odnosno same čorbe, dodatkom jaja. Meni je drago što smo se opredelili za jaja, a ne za mlečne proizvode, jer mlečni proizvodi bi sigurno učestvovali u tome da smanjuju apsorpciju gvožđa. Tako da ova varijanta i ova kombinacija sveukupno je odlična. Za ručak? Da. Da. Da, imam samo još jedno pitanje. Da li smem jedan ovaj beli luk da ubacim ili je to... To nije greh. Nije greh, pa to je idealno, jel? Nešto me, toliko me zove i ja moram to ovako svečano, neka ide život, pa ko ne voli, neki izbati ceo, jer nismo seckali. Možda, pusti sok. A domaćine, samo pitanje jedno. Jeste li vi ovo posolili? Jeste li dodali začine? Jeste li pobiberili? Jedna divna dama mi je na početku ove emisije, jedna divna dama u jednom divnom ljubičastom, da kažem, lila kompletu, mi je objasnila da se jela sole na kraju. Na kraju, je li tako? I ja sam to zapamtio i to ću učiniti sada. Hajde, molim vas. Pred vama stavit ćemo malo soli. Prst. Plašim se. Đorđe, je li bolje pri kraju soliti? Na kraju. Na kraju, dobro. Na kraju, evo ga. Malo ovako. Kako mi radimo za zdravlje i za lepotu. Tako je. Pa podigne. Skinite rukavice sada. Evo. Završena je operacija. Operacija. Doktore. Uspešna, ali i kopriva. Da li je preživela? Jest. I? Ja čestitam. Hvala.
I sad, znaš kako, nemamo tu grafiku, ali uspešno završen izazov štikliramo zeleno. Cek, cek. Hvala i moram ovako za kraj. Hajde, malo. Samo ovo ne mogu... Hajde. A dok ti grickaš, ja ću da podsjetim šta smo sve koristili, da slučajno nešto gledalci nisu propustili. I evo, koristili smo 300 grama svežeg lista koprive, može naravno i zamrzivača ko ostavlja, šolja graška, 3 manje šargarepe, trećina praziluka, 200 grama celera, i to može manje, jel, po ukusu, celerov list. Takođe po ukusu, 2 jaja na kraju izmutite i dodate u tu smesu koju ste kuvali i izblendirali, ulje, so, začini i litar vode, a može i više ako procenite da želite ređe. Hvala Dušane mnogo. Hvala. Đorđe, hvala što ste tu sa nama svih ovih godina. Nastavljamo druženja. E pa dobro, obavili smo uspešno izazov. A šta je sada vreme? Vreme je da vidite novu rubriku. Predstavljamo vam novi blok Moja apoteka. Ostanite sa nama. Dobrodošli u našu i vašu apoteku. Ovo je mesto gde ćemo učiti mnoge važne informacije o raznim grupama proizvoda koji se često upotrebljavaju. Ovde ćemo vas podsjećati da se pre kupovine bilo kog farmaceutskog proizvoda konsultujete sa lekarom, a ne sa komšinicom, i ovde ćete videti i da od vašeg apotekara možete dobiti mnoge važne i korisne informacije. Danas ćemo se baviti proizvodima koji se koriste kada neko ima otežano varanje, pojačanu želudačnu kiselinu i slične probleme sa varanjem. Sve će nam razjasniti magistar farmacije Sanja Andrić. Sanja, dobar dan. Drago mi je što se vidimo. Hvala. Bolje vas našla i hvala puno na pozivu. Da počnemo prvo od te sode bikarbone, jer danas se bavimo tim proizvodima koji pomažu da bolje svarimo nešto teško. Ljudi to često rade. Uzmu kašičicu sode bikarbone da pobede tu kiselinu ili kad nešto baš ne mogu da svare. Ali šta vi kažete o sodi bikarboni? Na šta tu treba da obratimo pažnju? Da li uopšte to dobro rešenje? Kada su u pitanju preparati sode bikarbone, preporuka je da se uzima isključivo farmaceutska soda. Je se ona kupuje kod vas u apoteci? Kupuje se u apotekama. Farmaceutska soda se koristi iz razloga što je u tom slučaju bolje doziranje preparata i ne unose se dodatne soli u organizam. Znači, bezbednije je, jel tamo? Bezbednije je svakako za prirodu. A kažete doziranje. Šta znači doziranje? Ljudi obično uzimaju kašičicu sa čašom vode. Jel to dobro, nije dobro? Na tržištu postoje različiti farmaceutski oblici sode bikarbone. Znači, pored praškaste supstance, postoje i šumeće tablete ili obične tablete. Što se tiče doziranja, kod običnog praška sode bikarbone dozira se pola kafene kašičice na čašu vode. Znači ne cela? Ne cela, samo pola, a najveća dnevna doza iznosi oko 1000 mg sode bikarbone, što je upravo tih pola kafene kašičice. Dobro je uzimati povremeno, jer dobro neutrališe želudačnu kiselinu i time oslobađa od neprijatnih simptoma, gorušice, žarenja i pečenja u želucu, ali ona naglo podiže pH vrednost u želucu i na taj način šalje signal ćelijama da luče dodatnu količinu želudačne kiseline. Na taj način čak kod neke dugotrajne upotrebe može i da pogorša simptome. U stvari pravi kiselinu, a vi uzimate protiv kiseline. Upravo tako. Jasno. Takođe imamo ograničenje i kod pacijenata koji imaju povišeni krvni pritisak. Znači, kod njih može dodatno povisiti krvni pritisak, a i kod pacijenata koji imaju oboljenja bubrega i jetre, jer može poremetiti odnos baznih i kiselih supstanci u organizmu. Dakle, pacijenti koji znaju da imaju ove dijagnoze stvarno treba da povedu računa o upotrebi sode bikarbona. Rekli smo medicinska soda bikarbona koja se kupuje u apoteci. E sad, jedno od rešenja koje ljudi vole, a to su obično neki prirodne verzije, jel tako, kako da kažem, pomoćnih sredstava, čajevi, tinkture i tako dalje. Postoji li nešto što se preporučuje kao dobar izbor, da tako kažem, bilo da je u pitanju čaj ili tinktura, da lakše svarimo, što bi se reklo, to nešto što nam teško ide? Na tržištu postoji dosta preparata koji su bilo u obliku čajnih mešavina, u obliku tinktura ili tableta.
Biljke koje najčešće ulaze u sastav ovakvih preparata su kamilica, nana, kim, komorač, angelika, sikavica ili gujna trava. Dobro. I vrlo često kantarion. Kantarion? Tako je. A mi nekako imamo utisak da se on koristi, mi smo ga svojevremeno nazvali ženska biljka, ali koristi i kod varanja, jel? Između ostalog... A za koje te gobe, izvinite? On obnavlja sluznicu želuca, međutim i tu imamo neka ograničenja u upotrebi, obzirom da kantarion stupa u metabolizam sa određenim grupama lekova u organizmu. Dobro. Na taj način može povećati, odnosno smanjiti koncentraciju lekova u plazmi, odnosno krvotoku. Dobro, što bi značilo ko ne sme da ga uzme ako ima neku terapiju? Ne smeju ga uzimati osobe koje koriste lekove protiv koagulacije krvi, zatim oralne kontraceptive, tu uzimaju dame, antidepresive i antigljivične lekove. Aha, dakle, osobe koje uzimaju ne bi trebalo. A kada bismo takođe pominjali neka druga prirodna rešenja, sad tu postoje određene tablete, verujem da su i mnogi čuli, da se spominje neki enzimi koji pomažu varenje otežano, o čemu se radi? Kakvi su sad to enzimi i zašto oni služe? Da bi se hrana apsorbovala u tankom crijevu, potrebno je da se razloži. Ti enzimi u stvari potpomažu razlaganje hrane kako u želucu, tako i u tankom crijevu. I kod prirodnog nedostatka enzima javlja se jedan osjećaj koji pacijenti često opisuju kao kamen u stomaku. Težina neka. Znači taj osjećaj težine, usporenog i otežanog varenja i u tim slučajevima preporučujemo korišćenje enzima. Postoje različiti preparati enzima, neki su biljnog, neki su životinskog porekla. Ukoliko su biljnog porekla, to su uglavnom enzimi iz biljaka ananas i papaja, a ukoliko su životinskog porekla, to su enzimi pankreasa poreklom od svinja i goveda. I jedni i drugi su jednako efikasni. Aha, dobro, a kada se uzimaju? Pre obroka, posle obroka, u toku obroka? Oni se uzimaju isključivo u toku obroka ili neposredno odmah nakon obroka, kako bi se izmešali sa hranom i upravo kako bi ispoljili svoje delovanje. E sad neko ovako nema načelno probleme, ide period slava, svi će se sigurno samo prejedati, jeli, iako to ne žele. Dakle, šta je to za ta, da tako kažem, jednokratna rešenja? Nemate trajno problem, ali evo baš sad se dogodilo. Ukoliko pacijent ima osjećaj gorušice, pečenja i žarenja u želucu, preporuka je da se uzima nešto od neutralizatora želudačne kiseline. To su one tabletice koje se žvaću. Tako tope se praktično ustima. Tako je. Znači, te tablete deluju lokalno u crevima i one su bezbedne čak i za trudnice koje vrlo često imaju taj problem sa gorušicom. E sad, kad kažete bezbedne za trudnice, to znači da nema osobe koja ne sme da uzme? Ili ima neka grupa pacijenata koja ima neku terapiju pa ne sme te tabletice što se žvaću protiv kiseline? U svakom slučaju, ukoliko se uzima neka dodatna terapija, potrebno je da se antacidi, odnosno neutralizatori, odvoje od te terapije. Koliko? Zato što 2 do 3 sata najmanje, jer oni stvaraju nerastvorljive komplekse. Znači, onemogućiće resorpciju leka i dalje njegovo delovanje. U svakom slučaju, šta god da uzimate, bilo da su tabletice protiv kiseline za žvakanje, enzime, čaj, tinkturu, za sve je potrebno pre toga konsultovati lekara ili farmaceuta da ne napravite slučaj neku grešku. Ja sam dobro rekla. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo da vam odgovorim na sva vaša pitanja. Vidimo se, nadam se ponovo, hvala vam mnogo. Nama sledi ponovo nova rubrika 5 pitanja. Svaka tema ima svoja ključna pitanja. Ta važna pitanja pomažu nam da što lakše i brže razumemo problem o kome govorimo. Danas 5 pitanja postavljamo u vezi sa emocionalnim prejedanjem. Tu situaciju su sigurno mnogi doživeli barem jednom. Onda kada su nervozni, tužni, ljuti, jedu i to mnogo više nego što bi trebalo, a vrlo se teško zaustavljaju. Odgovore o tome daće nam doktorka Vesna Danilovac, lekar, NLP psihoterapeut i savjetnik za lični razvoj. Doktorke, dobro nam došli. Hvala na pozivu i bolje vas našli. Evo prvo pitanje. U kakvoj su vezi prejedanje i emocije? Hrana je izvor života, možemo reći. Međutim, imamo primarnu i sekundarnu hranu.
Primarna hrana je ona koja ne dolazi na našem tanjiru i kada imamo dovoljno primarne hrane u našem životu, mi posežemo za manje sekundarne hrane koje dolazi na našem tanjiru. Namirnice primarne hrane su odnosi sa ljudima, ljubav, fizička aktivnost, naša karijera, uspeh, odnosi koje imamo u našoj svakodnevnici. Kažu, kada nam je duša sita, telo nije gladno. Naročito negativne emocije, poput tuge, besa, straha, izazivaju praznine, izazivaju u nama potrebu za hranom. Onog trenutka kada uzmemo zalogaj bilo koje hrane, prestaje kontakt sa emocijom. I to znači da ne osjećamo ništa dok jedemo? Ne, apsolutno. Znači, koliko god je intenzivna emocija, tog momenta kada uzmemo zalogaj hrane, ta emocija prestaje, odnosno razvije se dobar osjećaj koji nama hrana daje. I kada mi nemamo dovoljno primarne hrane, te koja ispunjava našu dušu, koju sam pomenula na početku, a svi smo željni osmeha, zagrljaja, ljubavi, uspeha. I znamo, evo da se setimo kada smo bili zaljubljeni, pa mi smo samo uživali u toj ljubavi. Uopšte se nismo setili ni da jedemo. Da. Ili recimo kada radimo nešto sa strašću, neki posao. Jednostavno, mi to radimo. Prođe nam dan, pa nismo ništa ni jeli. Nismo se ni setili da smo gladni. Nismo se ni setili da smo gladni. Pričat ću o tome kako možemo izbeći prejedanje i šta da radimo da bismo našu primarnu hranu uneli mnogo više u naš život, pa onda nećemo posezati za onim što je na tanjiru. Tako je, to pitanje i sledi. I evo da vidimo šta kaže drugo ključno pitanje. Kaže, koje emocije najčešće teraju na prejedanje? Da li su to samo negativne emocije ili može da vam se desi tolika količina sreće da i ona zahteva neku hranu? Može. Pa stres je i sreća i strah i tuga i ljutnja. Jednostavno, najčešće, prvo, to nije emocija, to je osjećaj koji mi imamo, praznine u sebi. Mi često prazninu koju imamo u sebi zatrpavamo hranom. Takođe, osjećaj tuge, osjećaj nedostatka bliskosti, nedostatka ljubavi. Tako da u tom kontekstu negativne emocije u stvari prave tu fiziološku neizdrživu, odnosno emocionalnu glad koja se razlikuje od fiziološke. Pre svega... A kako da ih mi razlikujemo? Evo ako, fiziološka glad nastaje lagano i možemo da je kontrolišemo i ako u tom trenutku nemamo mogućnost da konzumiramo neku hranu, moći ćemo da izdržimo do prilike dok ne dođemo u mogućnost da nešto kupimo. Međutim, kada se javi emocionalna glad, to je neizdrživo. Često imamo potrebu da jedemo baš određenu vrstu hrane, baš to parče pice ili baš tu vrstu sira. Ili vas ne mrzi da u dva ujutru sednete u kola i idete i nađete brzu hranu. Da, da. Zbog čega? Zbog toga što ponekad, recimo, neka pita... Mamina. Mamina može biti jedina... uspavanka u sred noći ili uveče kasno, jer nas vraća u sigurnost i toplinu doma ili, recimo, čokolada je najčešće povezana sa potrebom za ljubavlju. Je li tako? Naravno. Druga karakteristika emotivne gladi je ta da je ona, znači, pored toga što je neodložna, što se odnosi baš na određenu vrstu hrane, jednostavno, kada je konzumiramo, ne možemo osjetiti kada je dovoljno. Kao da smo nezasiti. I ono, granica je onog trenutka kada prosto naš želudac bude toliko pun da više... Nema gde. Nema gde. Sada dok razgovaramo, sve vreme razmišljam kako u stvari postoje dva tipa ljudi. Neki koji se, kada im je teško, zaista prejedaju, a postoji ona grupa ljudi koji ništa ne jede kada su nervozni i pod stresom. U čemu se razlikuju? Jel postoji neka razlika? Pa da i, u stvari, verovatno ni jedno ni drugo nije idealno. Ali zašto ovi ne jedu, a ovi jedu preko mere?
Prosto to je samo mehanizam, sam mehanizam nošenja sa stresom, pošto je stres, pod stresom se luče velike količine hormona stresa koji su takođe gutače energije. A i utiču na imunitet? Utiču na imunitet, utiču na gubitak telesne težine. Iz tog razloga ljudi gube mnogo na telesnoj težini kada su u nekoj dužoj stresnoj situaciji. Prosto neko se, kako kažu oni meni u praksi, jednostavno, ja sam se blokirao i ne mogu da primim više ništa, ni jednu informaciju, ni hranu, ni jednu emociju. Zatvorio sam se i živim na svom sobstvenom minimumu. I ono što je uvek dobro kada smo u nekom stresu, da budemo fizički aktivni. Tog momenta kada smo mi fizički aktivni, taj stres se brže razgrađuje. Da bar šetamo. Da šetamo, da radimo, da spremamo kuću, da radimo neke pokrete, pravimo pokrete gde je naše čitavo telo aktivno. Znači, da vežbamo, da se bavimo nekim sportom. Da usisavamo bilo šta. Naravno, brišemo prozore. Ne sviđa se, to sam rekla. Šta god, samo da izađemo iz tog stanja, naravno. A Vesna, evo, spremno je treće pitanje da vidimo šta ono kaže. Šta sve mogu biti okidači za uzimanje velike količine hrane? Koje su to situacije? Postoje situacije kada neko nije ni doživeo stres, samo ustaje usred noći i otvara frižider i puni se, jede. Dakle, da nam kažete koje su zaista to situacije koje nas teraju na prejedanje. Pa evo, ako krenemo od tog večernjeg prejedanja ili ustajanja u toku noći, tu može biti nekoliko stvari uzrok. Svako ima svoj razlog, odnosno svoj uzrok, a ovo su neke mogućnosti. Prvo, nedostatak ljubavi. Često zbog nedostatka ljubavi uveče, tokom noći, što nemaju nekog pored koga spavaju da ga zagrle, posežu sa hranom. Druga mogućnost, uzrok, može biti nedostatak seksa. Postoji u našem organizmu neki organi koji su povezani kao pandami. Pa je tako pandam našim ustima vagina. Stvarno? Da. I ukoliko nemamo redovne seksualne odnose, taj glad za seksom u stvari pojačava potrebu za hranom. Znači, glad za hranom, sekundarnom hranom. I u kontekstu toga često... A to važi za muškarce ili samo za žene? To važi za žene. Samo za žene, je li tako? Da. Dobro. I mnogo je češće, bar u mojoj praksi, to noćno prejedanje baš u vezi sa ženama. Tuga je nešto što preplavi osobu i tog momenta kada dođemo u kontekst sa hranom, rekli smo, gubi se taj osjećaj. E sada, neko uživa u hrani, pa kaže, ja volim da jedem, ja sam hedonista. I to je sasvim u redu. I kako sam rekla, ponovit ću još jednom, ona je hrana za dušu. Pa popunjava sve ono što u tom trenutku našoj duši nedostaje. Rupe, što bi se rekla, ali tako. Evo, polako stižemo i do rešenja. To je u stvari i poslednje logično pitanje. A evo i četvrtog ključnog pitanja, pa da vidimo šta kaže. Kako se rešiti osjećaja griže savesti zbog hrane, koji, da ne kažem ja u kom procentu slučajeva, ali veoma često postoji? Da, pa svi imamo onda ono posle. Šta posle toga? Imamo nekoliko mogućnosti. Prvo, da donesemo odluku da ćemo, ako smo jednog dana preterali sa konzumiranjem, odnosno unošenjem većih količina hrane, sutradan pojačati fizičku aktivnost, imati neki dan koji je bez hrane ili smanjiti unos kalorija na neki način da izbalansiramo ono što je prethodnog dana bilo u višku. Takođe, potrebno je da tu grižu savesti u stvari eliminišemo na način da razmislimo da u tom trenutku, znate, ima nešto što kaže iza svakog ponašanja stoji dobra namera. To je iz NLP-a. U tom trenutku naše ponašanje, konzumiranje hrane
imalo je svoju dobru nameru. I u tom momentu to je bilo najbolje što smo mi mogli da uradimo. Za sebe. Za sebe. I samo da podsjetimo, spomenuli smo NLP, to je u stvari psihološka disciplina, a evo vi ćete nam ukratko samo reći da bi gledaoci razumeli na što mislimo kada kažemo NLP. NLP ili neurolingvističko programiranje je jedna od najmoćnijih metodologija na svetu. Naučiti metode, načine i alate da ostvarimo ono što želimo na način koji je za nas najbolji. I kao a ne na način na koji mislimo da je najbolji, nego koji je zaista najbolji. Jeste, jeste. I to je u stvari metodologija koja se danas širom sveta uči i veoma je, da kažem, korisna za lični i profesionalni rast i promen. Odlično. I sada je logično, približili smo se tom trenutku kada ćemo postaviti pitanje na koje verovatno mnogi čekaju odgovor, pa da vidimo šta kaže peto ključno pitanje. Kako zaustaviti emocionalno prejedanje? Da nas naučite i date nam alate kako ljudi da kontrolišu sebe i pomognu sebi kada je to ta nezaustavljiva glad prisutna. Prvo da se zapitaju koja primarna hrana njima u životu nedostaje? Da li je to ljubav? Kakvi su odnosi sa drugim ljudima? Koliko radosti ima u njihovom životu? Jednostavno, to je nešto što, da se zapitamo šta je to što ja želim evo sada da radim za moju dušu. I uvek je važno da imamo na umu, bez obzira koliko imamo obaveza tokom dana, minimum pola sata, a ja preporučujem sat vremena svakog dana, radimo nešto za sebe i svoju dušu. Naprimer? Naprimer, šetnja, viđenje sa prijateljima. Da li je to gledanje serije? Jeste. Jeste. Samo vam moram nešto reći. Gledanje televizije je kao konzumiranje nezdrave hrane. Iz razloga i uopšte gledanje... Za ovu primarnu hranu. Da, ja sad pričam o uticaju TV-a ako se gleda previše. To je dokazano zato što to ima svoje, naravno, negativne stvari koje deluju na naš organizam. Emocionalno prejedanje možemo zaustaviti na način, kao što sam već pomenula, nekom fizičkom aktivnošću. Takođe, može biti korisna jedna vežba, a to je da se podigne energija, a to je da se tapkamo ovako lagano po našoj grudnoj kosti. Dobro. Sad jedno tu tapkamo par minuta. Da. Smetaće nam. U svakom slučaju, to stimuliše stvaranje energije, podiže našu energiju i može na neki način uticati na intenzitet gladi, odnosno smanjiti potrebu za hranu. Zvuči nevjerovatno. Jeste, zvuči, tako je. Takođe, možemo ukrstiti naše ruke i naizmenično se tapkati po ramenima, to je ta Wing Wave metoda, kada mi balansiramo 5 minuta tapkanja na ovaj način ili po nogama, ako je lakše, stimulišemo naše hemisfere i na taj način se mi vraćamo u balans. I emocije negativne koje imamo, koje su podstakle potrebu za hranom ili tim emocionalnim prejedanjem, u stvari na ovaj način se razgrađuju. Ono, Marija, što je dobro, a to je da znamo da svaka emocija traje najduže 20 minuta. Bez obzira da li je pozitivna ili negativna. Stvarno? Da. Iako deluje da traje danima, to nešto što nam se ne dopada. Ne, ona traje samo 20 minuta, a naše misli su te koje... Zadržavaju. Jeste. I sad tu bi isto bilo korisno, pošto u nama postoji povezanost misli, emocija i fiziologije, znači držanje tela, našeg glasa, načina na koji mi gestikuliramo, našeg govora. Od ove tri stvari najlakše možemo promeniti našu fiziologiju. Onog trenutka kada ispravimo naša leđa, podignemo glavu gore i izgovorimo sir, tog momenta da idu naše usne prema gore, luči se hormon sreće i onda se osjećamo bolje. Eto i tako možemo zaustaviti. Da, interesantno. A vrlo lako i praktično. Vesna, mnogo vam hvala na ovom razgovoru, na konkretnim savjetima, na tome što ste nam razjasnili ovu vrlo važnu temu, a na izgled situaciju u kojoj neko treba lako da se snađe i pobedi to što osjeća. Vidimo se svakako ponovo, sve najbolje vam želimo. Hvala, Jelena. Nadam se da je koristilo.
pamet u glavu, nemojte zanemarivati svoje probleme, ni fizičke, ni emocionalne. A evo, mi smo se približili kraju današnjeg druženja. Hvala što brinete o zdravlju. Hvala i što ste nam ukazali poverenje svih ovih godina, pa i danas. RTS Ordinacija kao i uvek biće otvorena za sve i sledeće nedelje, a pored ovih novih rubrika koje smo vam danas predstavili, u nastavku sezone gledat ćete i one koje ste voleli. Iskrene priče poznatih, istine i zablude, razne male eksperimente. Sve već znate. Svako dobro, do skoro bićete.